Da vam kažem, imamo sad jednu svetsku zvezdu ovde u studiju i to ozbiljno mislim, pa ti sad kaži oho. Da, baš tako mislim o tome što radiš i na način na koji radiš i kako se predstavljaš i po rezultatima onoga što se desilo sa tvojom pesmom. Sve pričam gledaocima kao da pričam tebi, a za ovih nekoliko dana od kad je izašla. Nekako su dve odmah izletele, a onda tvoja polako. Znaš onu priču o zecu i o kornjači? Pa to ide sa tamo gde treba. Svaka ti čast na ovoj pesmi Origami. Moram samo da kažem, Angelina sa mnom ovde u studiju. Evo, sad ću odmah da dođem da se pozdravim. Dobrodošla. Hvala ti puno, bolje te našla. Mnogo mi je drago da sam tvoj gost danas. Takođe, tu je Ivan, klavijaturista. Gledaj, kad dođu gosti, koliko god želim da pričam, malo pre sam čuo kad probaš, ajde prvo da pevamo. Ovo između mene i tebe, It's Not Ordinary Love. Da, oćemo. Van serijske, što se mene tiče. Tako da izvoli prvo sa tom pesmom. Onda slušao posle, složi me kao origami. Mi. Hvala ti, Boško. Molim. I gave you all the love I got. I gave you more than I could give. I gave you love. I gave you all that I have inside, and you took my love. You took my love. I keep trying. I keep trying. I keep fighting for you. There's nothing like you and I, baby. This is no ordinary love, no ordinary love, yeah. This is no Znaš, nekad su reči nepotrebne i ovog trenutka stvarno mislim da jesu. Po ovim ljudima koji ovde gledaju, po onim koji... To tako nekako... Da ne pričam. Sve ću da upropastim ako budem bilo što rekao. Bolje je od svega što su gledalci mogli da naslute da ti možeš. Ajde čujemo taj origami. Ajmo. Origami i vidim i po onim evrovizijskim fanovima da su te nekako uklavirili. Vidim i po onima koji kažu, evo prvih 36, prvih 12, prvih 15, svuda si. Da, videla sam i ja i mnogo mi je drago zbog toga, jako se radam i jedno čekam taj nastup. Da ti kažem, sad kad te vidim ovde, ali ozbiljno, znaš što ima tu neki kao, kako će sad ona, pa šta će da, pa i pitaćemo tog Lazara ovde što je sa nama, šta će da obuče, šta god da obučeš, prvo perfektno izgledaš, ali kako god da obučeš i kako god da staneš, mislim da to što odavde ti kako pevaš, da će to da bude dovoljno da svi kažu, to je ona, ona je ta. To je to. Može origami, može? Može, naravno. Izvali. Zataškano bit će otkriveno, crno opet postaće crveno, sipano će biti popijeno, rastavljeno opet sastavljeno, sekunde brojim čekam. Sad i moje telo, sad i to mi radi, sad i moje telo.
Čekaj, ajde, mi ćemo tu. Znaš šta, malo smo kasnili sa dolaskom, pa da iskoristimo svo ovo vreme. Može. Može, ostaćemo ovde. Može tako? Da, ja nemam ništa protiv. Evo, sedi ovde slobodno. Hvala vam. Mora sve da se vidi, Lazar kaže, i čizme, i sve. Evo ga. Lazare, ti ćeš biti zadužen za ono što će da se vidi na sceni. Prvo, kog dana? Kad, koji redni broj? Trećeg. Dobro. Osam, broj osam. Trećeg broj osam, ja mislim da svi oni koji ovo prate znaju. Osam kao pesma. I znaš šta kaže za ovu tvoju pesmu? Ona je nekako pravi most između onoga što vole mladi ljudi i onoga što poštuju ovi stariji. Ima i strofu i refren. Jako bitno. Ja tako pamtim pesmi i te volim. Ja sam valjala dosta pesama napisala i za te starije. Ovo je preko 50. Da, imam i tih, ali ovo je jedna onako, ja bih baš rekla, evrovizijska. Da. Koja zahteva te scenski nastup. Nije ti prvi put na Beoviziji? Nije mi prvi put, ali ne mogu ošto da poredim, to ja se ni ne sjećam onoga. To je takav stres bio pred padanje u nesvest, kad sam bila mala, to sa 16 godina, da ja... Kao da nisam bila. A sad, ovog trenutka, kako se sad osjećaš? Sada malo mi se znoje dlanovi kad pomislim na to. Neće. Ali ne dam se. Rekla sam, sad ovaj put ideš. Meni se sviđa kod nje zato što je ona prvo autor, drugo je fantastičan izvođač, a treće može da bude model uvek. To tebi olakšava posao. Olakšava posao, pogotovo kad imam stvarno priliku da radim sa profesionalcem kakav je zapravo Angelina. Ona je, ja bih rekao, control freak i onako za sve voli da se pita. Nije jedan od onih ljudi koje možete da donesete nešto i prosto odlučite šta će da nosi. Ona ima jasno izgrađen svoj stil i prije nego što sam ja počeo da sarađujem sa njom, ali sad radimo na tome da to sve bude mnogo bolje, da zapravo samo istaknemo ono što ona jeste. Dobro, hoću da te pitam nešto, ne moraš da nam kažeš šta će. To ne smijem da kažem. Samo nam reci koliko će. Mnogo će. Mnogo će. Biće mnogo dobro. Biće nešto što nismo imali prilike Angelinu da gledamo u tom izdanju. Je njena vizija i mi smo tu svi, naravno čitav njen tim, ona zaista ima ogroman broj ljudi u svom timu. Zajedno smo nekako svi danima sastančili i pričali o tome kako će i šta će i na kraju će Angelina dogori. To je nešto što sigurno mogu da obećam. Da ti kažem, ona čim počne da peva. Jeste. Svi people metri gore. Hoće samo da te pitam. Upoznali smo te prvo kroz emisiju Ognjenove, kod Ognjena Amidžića. Ono što znam, sigurno ne postoji pevač ili bar ne ove iz mlađe garniture koji nije sarađivao sa tobom. Da. Vrlo su naklonjeni tome što radiš. Kažu da je u pitanju pre svega kvalitet, iako si vrlo mlada osoba. Kako i otkud? Pa lepo, nekako muzikom se kao bavim od malena. Išla sam i u nižu muzičku, išla sam i na jazz akademiju, malo sam pevala. Vidi se, čuje se. Tako da, to je sve kao, nije to tako kao odjednom. Tu se dosta radilo, ali ljubav prema muzici, tako. Da ti kažem, naša ljubav prema tebi ide ovim smerom. Ajde više da pevamo, manje da pričamo. Važi. I da, jer mislim, sve što kažemo, prvo možemo da pročitamo, ali ono što možemo da izgubimo jeste privilegija da nam pevaš u studiju. Ivane, ako možeš, uslovljeni smo, ide sljedeća emisija kod nas, dođi ovdje. Šta pevamo? Koji je sljedeći pesmu? Sijam. Pa sijaš. Sijaš ko zlato. Kaže, podigni čizme. Evo ga. Ajmo mi sa scene. Hvala ti. Za tebe i ti mi svi
ja ti stalno igram, brakom prijaš dalje od mene, da ti sijam, samo da ti sijam, vidi blistam noću za tebe. Ti mi sviraš, ja ti stalno igram, mrakom prijaš dalje od mene. Hvala ti puno. Čekaj, imam jednu molbu. Idemo na kratke reklame od minut, a onda ću da te zamolim tokom ovih reklama da još jednom čujemo ovoj origami. Može. Ajmo, sad čekajte, evo još malo, ide Angelina još jednom za vas. Čekaj, samo da se pozdravim s vama. Ana i Dragana, moje drage gošće, oni imaju predstavu u Amsterdam, da ti kažem, ovo je Angelina. Sad ćete čuti kako peva. Ovo je vaše mesto, a ja samo dobio sam kao poklon. Još jednom, mora da dođeš da vidiš Amsterdam, a sa druge strane, ajmo taj origami još jednom, da i njih dve čuju, pošto su radile predstavu, možda nisu čule sve pesme, pa da čuju, pa onda s njima idem dalje u razgovor. Jo, hvala ti puno. Hvala tebi. Sijaš, pis. Takođe. Hvala. Zataškano bit će otkriveno, crno opet postaće crveno, sipano će biti popijeno, rastavljeno opet sastavljeno, sekunde broj. Ako Bog da, bit će u Torinu. And now, hvala puno. Angelina and origami. Da. A mi... Gear up, love!